Jel on? Ili ona? Ona, dobro. Ona je? Petar Strugar. Aj smiri se prvo. Dobar sam. Dobro. Nemam ja... Vidio sam ja već jednom konja pre ovoga. Se sad ona naljutila? Ne se naljutila. Mislim, zbog... Nemoj to da radi. Ne. Što gleda sad? Samo pa i ti gledaš. Ne se počne, samo vpušti se. Su dve terace. Ajde, kači se. Eto. Ne. Kreni glava. Drži ga, uzdite, drži ga. Čekaj, smiri se. Nisam ja. Znači polek. Ako vjeruješ ne iza, neka ti vjerujete. Ne bi te ovo zajebalo, nema šanse. Dođi, ljubavi. Zet. Ma ne, fati ga. Drži ga tako kaj kontroliraš. Ajde, idem. Da, idem. Ovo je za to. To je za to, a gledaj. Na tamo na levo se probome, levo i desno. Drugo to levo. Hvataj me, molim. Jeba, kićma tamo. Od utra da si najdeš neki drug trener, da. Malce mi je naporno sa tebe. Ajde. Ovako su glumci, kako je počneš da работиш, najteško je.